Ako dođete u situaciju da morate istovremeno spremati paralelno dva ispita koja su jako, jako slična po tematici, morate znati jednu važnu stvar, a zatim morate i uraditi nekoliko bitnih poteza i aktivnosti. Evo o čemu se radi. Morate da znate da mi imamo unapred predodređen, to jest unapred već, pa da, predodređen strah da će nam se te informacije pomešati zato što su ti ispiti slični. To ne znamo odakle je poteklo, to je neko nekad jednom rekao ili doživeo ili mu se tako učinilo, pa preneo generacijama s koleno na koleno, ali ako pogledamo objektivno tu situaciju, to samo nije tačno. Ne mogu da vam se pomešaju činjenice iz dva slična predmeta. Ne mogu da vam se pomešaju činjenice iz bilo koja dva predmeta ukoliko ste vi zaista te predmete naučili. Ako imate zaista pravo, trajno znanje o tome, vama tu ništa ne može da se pomeša. Razumete? Možete biti samo u velikoj prednosti što su predmeti slični, što se možda na nekim mestima nadopunjuju, a na nekima čak i preklapaju, što vama drastično zapravo smanjuje vreme učenja koje ćete provesti u spremanju ta dva ispita. To vam je kao kada bih vam ja rekla naučite sve o bojama i onda vas na ispitu neko pita o žutoj boji i na sred odgovora vas preseče i pita vas o narandžastoj. Nećete pomešati, iako su te dve boje u spektru jedna do druge i iako su izuzetno slične, zato što znate šta je žuta i znate šta je narandžasta. Dakle, kada bi na ispitu trebali da birate između žutih predmeta i onda vam neko kaže, e sad stani, e sad pokaži narandžaste predmete, znači nije problem, to možete raditi paralelno, neizmenično, istovremeno, kako god. Jer jasno vam je kao dan šta je žuto, a šta je narandžasto, iako su te dve boje slične i blizu jedna do druge u spektru. Je li tako? Isto je i sa bilo kakvim činjenicama, koliko god one kompleksnije bile. Važno je da vi usvojite to znanje, te ideje koje su vam pružene kroz gradivo, a koja ideja pripada kom predmetu i koji profesor će vas šta pitati, to nije važno. To nije važno. I to treba da vam služi, da vam malo rastera taj oblak sumnje i straha i da vam pruži neki mentalni mir i fokus da možete bolje da radite i da učite. A sad prelazimo na konkretne stvari. Dakle, ono što treba da uradite pod jedan jeste opet zbog vašeg mentalnog mira i centriranosti, ukoliko vam je to lakše, to uliva neko poverenje u proces, razgraničite fizički ta dva predmeta na način što ćete na zid, na vidno mesto, zalepiti jedan hamer ovde, jedan hamer ovde. Ili jedan veliki prepoloviti na dva dela olovkom svejedno. I ono što radite, kako učite, kako analizirate jedan ispit i drugi, ključne informacije, ideje, činjenice i tako dalje, pišete za ispit A ovde, za ispit B ovde. Čemu nam to služi? To nam služi da u nekim momentima mini pauza ili čak slobodnih dana od učenja sednete i posmatrate taj hamer i sve što ste izvukli i analizirate. Uočavate sličnosti, uočavate razlike. Mnogo je lakše da uočite te sličnosti, neka nadopunjavanja ili neke sitne razlike u naizgled istim stvarima kada vi to imate pred sobom, vizualno pred sobom i paralelno, odnosno uporedo napisano ovde je ovo, ovde je ovo. To je mnogo lakše, jednostavnije nego da čitate jednu knjigu, vrtite, aha, ovo sam videla i ovde, vrti sad, okreći ovamo, okreći tamo. Jednostavno, ovako vi odmah sortirate, ovo ide tu, ovo ide tu. Limun idu tu, naranđe idu tu, je li tako? I onda možete da upoređujete, analizirate, da radite 100 čuda sa tim, jako korisnih čuda. Dakle, fizički ih razdvojite, to je prva stvar. Druga stvar jeste ta analiza koju sam rekla, znači to što ste ih fizički razdvojili, iskoristite. Vi kada uočite te sličnosti, razlike ili neke povezanosti, to dodatno malo iskopajte, prokopajte, možda čak obeležite sebi na hameru neke veze, poveznice i tako dalje. Čim naiđete, to je sad treća stvar,
recimo da mu se može definisati kao treća caka, tokom učenja jednog predmeta, čim naiđete na nešto što vam zazvoni u glavi, što vam je slično kao nešto što ste čitali u prethodnom, ili vam je možda čak isto, ili nešto vam onako baš zamiriše jako, jako slično kao onaj prethodni, onda odmah uzmite knjigu od prethodnog, nađite gdje se to nalazi i jasno sebi tako stavite ovu priču pred oči, paralelno ih gledajte. Znači, dva slična ispita. Najbolje ćete razgraničiti kada ih zaista paralelno izučavate. Ne mislim po time da čitate dva minuta jedan, dva minuta drugi. Znači, učite jedan, ali kad vam zazvoni u glavi neka jako velika sličnost ili preplitanje ili neka nejasnoća, odmah, znači, se vratite, zvirnite u onaj prvi ili drugi, kako već, i napravite sebi jasnu distancu između te dve stvari. Dobro? To je bila treća stvar. I četvrta stvar jeste neki način učenja koji ja uvek preporučujem za bilo kakva dva ispita koja se paralelno spremaju, nije važno da su slični ili ne, a to je da krenete sa jednim i da u njega uronite dobro. Onda priključite drugi. Osim toga, gledajte da, naravno ako su obimni, da nekada, bar nekada, ceo jedan dan posvetite jednom ispitu, jednom predmetu, nekada i dva dana. A onda pređete na onaj drugi, jedan ceo dan ili dva dana. Nekada ćete učiti jednostavno prepodne jedan, popodne drugi, a nekada gledajte kada vrijeme dozvoli ili kad jednostavno se osjećate da to možete, ceo dan jedan, a onda sutradan ovi drugi. I to su stvari koje su ključne da bi ostali, da kažem, ono, centrirani, mirni i da bi imali dobar ritam u proučavanju dva ispita paralelno. Bonus savjet jeste blic preslišavanje i memo kartice. Ne morate praviti baš memo kartice, ako vas to zamara i slično, ali onda makar imate neki papir koji će vam biti spisak pitanja koje vi sami sebi postavljate i pravite. Dakle, kad god naiđete na onu neku zavrzlamu i začkoljicu u koraku 3 koju sam spomenula, dakle, učite jedan predmet i nešto vam jako tu deluje slično i kao onaj prethodni, ne možete tu baš da raščivijate šta gde ide, onda napravite od toga bukvalno pitanje. Pitanje koje će u sebi sadržati upoređivanje. Recimo, imate podelu ovdje, ovdje imate nabranje nekih faktora, ovdje imate nabranje nekih faktora, pa sad ovdje nekima, neka 4, ovdje 5, znači isti su, samo ovdje ima jedan više. Znači, onda sebi u isto to pitanje za preslišavanje napišete nabroj faktore te i te i nabroj faktore te i te. Razumete? Znači, kad naiđete na nešto što je jako slično i buni vas, na bilo što vas buni, onda zajedno te dvije stvari stavite na papirić ili na spisak u formu jednog pitanja da si preslišate zajedno. Znači, kad se preslišavate, kad dođete toga se podsjetite, da te dve stvari koje vas bune idu zajedno. Da biste opet ih uporedili, kad se preslišavate i prisjećate, da vam budu tu lepo jedna pored druge i da jasno sebi razgraničite ovo ide ovdje, ovo ide ovdje. I time bih završila ova mala uputstva za učenje dva ispita paralelno. Mogu eventualno da probam da sumiram na kraju sve ove korake, jer sam ih iz glave pričala. Dakle, prvo jasno razgraničite fizički predmete u smislu jedan hamer, jedan hamer i vađenje činjenica. Drugo jeste da sve te činjenice koje izvadite, izanalizirate, povežete, uočite sličnosti i razlike. Treće, kada nailazite na mjesta koja su jako slična i bune vas u jednom predmetu, odmah pogledajte u drugom šta tamo kažu o tome. I četvrto, napravite memo kartice ili spisak pitanja za blic preslišavanje gdje ono što vas buni ide zajedno. To bi bilo to. Dodajte u komentaru slobodno i vi neki svoj savjet, neku svoju caku koja vam je pomogla, pa da svi imaju neke dodatne bonus koristi od ove priče. Ćao!